Pozdrav, najdraži moji. Kako ste mi danas? Da li ste gledali moje prethodne video lekcije o svađama i o tome zašto najčešće ulazimo u svađe? I da li ste odradili test? Vidite koliko je trenutno vaše samopoštovanje. Ako niste, moj savjet vam je da kada odgledate ovu video lekciju, da se vratite na ove lekcije i da ih pogledate i da obavezno uradite svoj test samopoštovanja, jer ako test daje zabrinjavajuće rezultate, onda ste verovatno osoba koja se jako često razbesni i ili lako uleće u svađe, ili je jako pitoma i mirna, a iznutra kulja. A nije dobro ni jedno ni drugo. Zašto? Dobro, dok ne budete preduzeli jedan od koraka da podignete svoje samopoštovanje, o tome smo već pričali, ali evo, da podsjetim, možete ga uvećavati tako što ćete se edukovati, a možete i tako što ćete raditi na sebi konkretno, dakle u sesijama, recimo Ultra Coachinga, nije što je moj metod, nije što je naš najbolji na svetu, jer je mnogo više od standardnog coachinga i daje neverovatne rezultate. Pa, dragi moji, evo, da ste vi sada došli kod mene u sesiju i da sam primetila da ste uvredljivi, da jako lako se razjarite, da lako ulećete u konflikte, bilo da su oni unutrašnji, neispoljeni ili spoljašnji, ja bih vam dala temu samopoštovanja, da na njoj radimo u sesiji, i da na različite načine to samopoštovanje podižemo. Ali da vas podsjetim, šta god da ste uradili u sesijama, ako niste svoje uvide koje ste došli primenili u svakodnevnom životu, onda i niste baš puno imali od svog rada na sebi, jer nekako sve se premetalo kao kad nameštaj pomerate u sobi, tako se sve nešto reorganizovalo vašem umu, pa ipak je izostala akcija. E, ja želim da vas podsjetim da mi kada smo na polju, u svakodnevnom životu, mi smo kao jedno vozilo na terenu. I kada smo na terenu i kad se krećemo na tom terenu i preduzimamo određene akcije, mi vidimo šta nam fali u motoru, odnosno u našem slučaju u našoj glavi. I onda uzimamo sesije, recimo Ultra Coachinga, malo reklame ni nabude. I kada smo uzeli sesiju, mi smo otkrili kvar na našem motoru, odnosno neki bug u našem umu, i to popravimo. A zašto smo ga popravili? Zato da bismo, kada izađemo u spoljašnji svet, bolje funkcionisali u sobstvenom životu. Zato ne dozvolite sebi da se ulenjite, da uživate u blagodatima sesija, a kada izađete iz sesije, da zapravo od njih nemate one koristi koje su u stvari i predviđene i zbog kojih su sesije i osmišljene. E, toliko o tome. A sada prelazimo na jednu specifičnu temu i moram da kažem da je i ova lekcijica u stvari deo naše šestomesečne obuke, odnosno treninga komunikacije, i deo dvogodišnje obuke za Ultra Coaching za buduće uspešne life coachive sertifikovane. Nemam ništa protiv samoobrazovanja, mislim da je to fenomenalna stvar, ali ipak neke osnove, neke temelje čvrste koji počivaju na jednom konkretnom metodu, koji je već, da kažem, dokazan u teoriji u praksi, zapravo ipak su odlična polazna osnova da kasnije vi možete da se obrazujete. Jer znate kako? Da bismo mi prevazilazili neka pravila i da bismo ih menjali, mi moramo neko vreme po tim pravilima funkcionisati. Da bismo imali to u svom iskustvu. Tako da, evo, ovo je samo bio mali savjet, a specifična tema kojom ćemo se danas baviti jeste zašto nekim ljudima nismo simpatični i zašto mi se ne sviđamo, pa zbog toga smo u riziku da oni počnu da se s nama svađaju, a da mi to prihvatimo. Za početak, ja bih vas zamolila da se setite jedne osobe koje prosto niste bili simpatični.
Evo, brojimo do pet. Da se setite, jedan, dva, tri, tri i po, četiri, četiri i po, pet. Jer ste se setili, ako niste, zaustavite video. Setite se pa nastavite. Želim da ovaj test prođemo zajedno. Dakle, jedna osoba koji se niste sviđali i videli ste da je se ne sviđate, bila je neprijatna prema vama, bila je pasivno-agresivna ili je bila odbojna, ili vas je čak i uvredila, a da vi ništa niste skrivili, samo ste postojali i svojim postojanjem ste uvredili. Da li ste stvarno nešto učinili ili ona u vama videla nešto što ne postoji? Pa ako je imala nisko samopoštovanje, velika je šansa da je u vama videla nešto što ne postoji. Idemo na drugo pitanje. Ako imate dnevnike ličnog razvoja, ako nemate, molim vas konačno kupite jednu prelepu sveščicu, nazovite dnevnikom ličnog razvoja i počnite da vodite beleške o svom napretku. Dakle, zapišite ovo pitanje, ovaj primer, dakle, jedna osoba koja niste bili simpatični, a potom se upitajte zašto je niste bili simpatični. Hajde, razmislite. Zašto niste bili simpatični? Nemojte biti lažno skromni, bilo u svoje pameti, bilo procenjujući svoje kvalitete. Nikoga ne podcenjujem, ali pitanje je zašto nekoj osobi niste bili simpatični, a po vašoj proceni nikakvo zlo naneli joj niste. Zapišite to. I treće pitanje. Kako ste se vi ponašali prema toj osobi? Dakle, kako ste se vi ponašali prema toj osobi da biste eliminisali taj njen animozitet ničim izazvan prema vama? Da li ste se dodvoravali? Da li ste na besu zvratili besom? Da, u ostalom, možda niste ni želeli da eliminišete njenu antipatiju prema vama, nego ste želeli da je vratite istom merom. Pa upitajte se, da li je to bio mudar pot? Pa verovatno da nije. E sada, dragi moji, ja ću ovde samo da vam zagoricam maštu, a onda u idućem videu nastavljamo ovu priču. Dakle, pošto smo zaključili da je uzrok kod te osobe glavni uzrok toga što se vi njoj ne sviđate, a ništa je pod pretpostavkom da je ništa, nažalost, niste učinili, je njeno nisko samopoštovanje. Dakle, toj osobi se vi ne sviđate zato što se ta osoba ne sviđa samoj sebi. I naravno, imamo i antidot mentalni, odnosno protivotrov, ako se neka osoba ne sviđa samoj sebi i zbog toga je neprijatna prema nama, treba da uradimo nešto čime ćemo učiniti da se ta osoba više sviđa samoj sebi. Neku intervenciju moramo napraviti, neku verbalnu akrobaciju, neki dobar potez. Učinit ćemo dobro delo, neko će se rastati s nama tako što će se bolje osjećati nego pre susreta sa nama. A znate da je jedno od elementarnih postulata kvalitetne komunikacije upravo to. Upitaj se kada se rastaješ od nekoga ili kada nekome nešto kažeš, uradiš, da li se ta osoba posle toga osjeća bolje ili gore. Svakako, ne treba da objašnjamo da posle kvalitetne komunikacije osoba treba da se osjeća bar neutralno ili bolje, ali nikako gore. Idući put ćemo se pozabaviti razlozima zašto je neko bio grub prema nama, a onda i načinima na koji ćemo to eliminisati. Toliko za sada. Nadam se da vam je ovo bilo od koristi. Ljubim vas i pozdravljam. I želim vam da do našeg narednog druženja imate što manje konflikata, a što više prijatnih komunikacija i da se što više ljudi posle komunikacije sa vama osjeća mnogo bolje nego pre te komunikacije. Dajte to sebi u zadatak. Ćao!